Kad bih imala sve pare ovog svijeta, pa putovala bih malo više, imala bih možda malo više kerova i snimala bih klipove kao i do sada. Znaš, sve bi radila isto, ali svega bi bilo malo više. Day to find you shying away, away. I'll be coming for your love someday. Počeće kiša. Imala sam fobiju od kerova, znači nisam smjela priđem keru na ulici da ga pomazim nikako, a evo sad obožavam se i u suštini ovo je priča o tome kako sam ja prevazišla tu fobiju i zašto je snimamo baš pored rijeke, pored Save. To je zato što su psi kao rijeka. A zašto su psi kao rijeka, to ćete da vidite kasnije. Šta da me pitate? E. Izvolite. Bilo si dobro, dete, šta ja znam, bila si dobro, dete, ovako. Kad sam bila mala, detinjstvo mi je bilo stvarno lijepo, puno sam se igrala napolju, pomela sam ruku i kad me neko pita šta ti to na ruci, ja kažem gisp. Jesi ti najjači kretos? Jesi najjači dečko? Ne, kretos! Stani, kretos! Ja kad sam bila mala, nisam imala nešto kao pretjerano, ono kao konekciju sa psima, znaš. Mazala sam ja njih, znaš. Povremeno je to je to, ali nisam im nešto obožavala. I onda baba i deda su mi kupili psa, tačnije meni bratu. Cica i Mičko su se zvali. Bili su polini, ali su bili mali, lepi, slatki, umiljati, pa ste i voleli, jaoj ti bole. Kad dođete sam za kerovima, pa šta mi baš željni da se sigramo sa vama mi. Oni trče za kerovima, ne možemo ni da dođemo na red. Posle Cice i Mička sam ovo počela da obožavam pse. I sad oni su bili deo mog života, Cica i Mičko, ali pošto sam ja živjela u gradu, moj baba i deda u selu, nisu bili stalno sa mnom, nego sam morala da idem na selo vikendom, pa tada ih vidim. Tako da, nisam 100% imala psa u svom životu. Imala sam možda 40%. Obično hlada, ne puštam spolaca nikad, zašto lik je ono lud i brz. Znači, lud i brz. Jedino što voli više od svega, to je da vraća štapove. Da, da vraća sve. Denisi, Denisi! Bravo, hlad! Brzo, brzo! Denisi. Aha, šta je to? Šta je to? Šta je to? Šta ti želiš? Ti nešto želiš? Aha? E, Denisi, sunce moje, od papira. A, fuj, sluzavo je od tebe, sluzavo je. Sluzavo je. Ne mogu toliko da bacim koliko može da utrči. Fuj, fuj, aaa! Prvo da opišeš hlada u 2-3 rečenice dok mu bacaš to. Nenormalan kjer. Hlad je toliko energičan da ja ne znam. Ja u životu nisam vidjela da neko ima toliko energije. Lud je, energičan je i jako je vokalan. Ima onako reakcije dobre. Znaš ko čovjek ima. Ne! Ti nešto želiš? Došao je taj period mog života gdje sam se ja plašila pasa. Znači to je taj period posle detinjstva. Moja mama je imala veliki strah od pasa. Pasa koji su na ulici znači. I ona kad god je vidjela psa, to nije ono kao, kao ajde se malo sklonim, nego je to ono, oh my god, ubit će me pasa, znaš, svaki će me ubiti. Šta je vidjela druge kerove, jel? Ta ne znam šta radi, budala. Beži u kuću tamo. Kako si tako ne valjao, budalo jedna. E, sad je gotovo. Ja sve se čujem na bubicu što priča. Ja sam imala jako dugo strah i od pasa i od mača. I onda kad si ti bila mala i kad si tako ludo grlila sve žive pse, ti hlad, hlad, nazad, nazad, brzo, Denisi, brzo, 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 Denisi, tu ćemo, tu ćemo, brzo, Dari, je malo zanimljivo, krenite se, tu će, tu će, tu će, Denisi, Denisi, ha, sad sam te uvatila, šta ćeš sada, šta radiš ti tamo, sramota. Sramota što oni rade, Dario. Kao što vidite, Goca voli pse, ali ne voli da ih dresira. Znači, došao je taj period kad sam se ja plašila pasa, to zbog mame, ona se jako plašila i meni je prenala taj strah. Vrhunac straha mi je bio kad sam naletela na ogromnog psa, kad se vraćala iz škole. Znači, u tom periodu kad se bojala pasa. Mesto zločina? Pa da. Pa ovdje se to desilo. Znači, tačno u metar znamo, santimetar. Evo, otvaraju se vrata, evo. Pogled, sama se vrata otvorila. Ozbiljno? Sama se zatvorena. Nisi vidio da se otvorila, ali bila su zatvorena. Evo, zatvaraj se. What? Ajme napet pokažem što se su. Neću ti ispričam, ti pokažem. Sve krenulo odavde. Mi smo išli iz škole, ja, Bole i moja Kijeva, mama.
I mi smo ovako šetali ovuda i gledamo tu kapiju i kažemo, dobro je, Kjer nije napolju. I smijemo se. I mi kao, a možda Kjer iza ćoška, baš bi bilo smiješno da iza ćoška. Iza ovog tu desno ćoška? Da, i mi idemo ovako. I to je tačno ovako bio, sad ću te glumim ovako. Haha, on je 100% iza ćoška. Onaj pas je bio niži od mene za 2 centa. Ogroman. Trči, ovako beži, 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 beži. Došli do ove ograde, ja sam ovako popela i ovako držim se i Keva stoji ovako ispod mene. Penji se, penji se. Ja sam se onda tako zbunila. Penji se, penji se, a tebe sam držala i vukla te dole da se zaštitim i sve vreme vikala penji se, penji se. A on oko nas samo čeka svoju sudbinu, znaš, da me Kjer pojede. I sad taj Kjer, razumeš dobro. Bukvalno si misle da je to kao ono kraj tvog života. Da je to smrt, jer, znaš, ja sam tu, a njegova glava je tu, on me možda pojede, razumeš. I ovako zažmurila i čekam. I samo ostaje ovako na sebi, ovako, kao liže me Kjer. Kjer nas ovo liže i ode. I ovako, Kjer mi kao nije ništa uradio. Kao dobro živi smo i kao ode u kući. Beš kući. Tako je Kretis. Kretis zaštitnik. Ajmo sad mala pauza. Posle tog događaja sam ja pričala mojim drugarima u školi što se meni desilo i oni su meni smijali i jedna drugarica mi ubeđivala da se vratim u tu ulicu i da ja pomazim to psa. Ja kao, si ti normal, gde da ga pomazim, znaš, em ga se bojim, gde još da ga pomazim, ne smijem da ga vidim, razumeš? I mi se vraćam iz škole taj dan i ona meni sad može da ga pomaziš, moraš, moraš. I ja dođem do psa i ne smijem, znaš. A oko mene njih 10, onako svi ga maze, znaš, zezaju su. Ja ne sam jedina. I ona meni uze ovako moju ruku i ovako mi stavi. I ovako, kao pomazi ga, znaš. I ja ga pomazila i kao, okej, ništa nije uradio. Ja uzmem ovog drugi put ga pomazim. Ništa ono stoji, iako po mene Kjer izgleda neće da ubije. Znači taj pas je bio ogroman, izgledao je strašno. Od tada, kog god psa vidim na ulici ili bilo gde, ne bojim ga se. Mislim, ne treba prilaziti svakom psu na ulici jer možda je besan, šta ti ja znam, ali ne bojim se nijednog psa, ono šetam normalno još. Rado, bojim se. Pa morat ćemo ga viknuti nekako. E, kako ću ga viknuti? Dalje kućila. Kuća! Deci, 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 deci! Možda je čudno na njemu. Što se bojiš glavno? Samo bojim se, veli. Kaj su, stari? Ti si dobro. Kako ti dobro? Aha. Idemo. Hvala puno. Hvala puno, prijatno. A, i ono kako strašan, Kjer. Ja sam očekivao da ćeš ga zagrliti, da ćeš ga ono... Dobre, noš kako strašan. Mislim, malo je onako... Ne verujem u 100%. 76 kila, brate. Ovo teži od mene 20 kila. Bila si ovako slobodna. Aha. Uvijek si smela da priđeš Keru. Mi Aha. se grozim, ja se grozim, ta nemoj dirati kakav sapun buva. Kao gradsko dete. Vole Kero je, pa ko da te seljačko dete. I ja prvi put se poznajem s Gocom, znači ono nismo nešto, mi se kao... Sam ni znali pretarano, nisam znao da toliko voli Kerove. Čak mislim da si mi rekla u porukama da voliš pse. Ne, nisam, mislim da nisam. I ja vidim Gocu, onako sva slatka, lepa, vuče neku lutalicu sa sobom. Joko, šta radi ova? Moguće je povela svog Kera, ali je neki prndav Ker, neko, ali nema takvog Kera. I ona meni priča kako ona sa njim već jedno sat i po vremena mazi neku lutalicu. Ja kao ono, okej. Aj, kao zgodna je, daću joj šansu. Okej, ova devojka baš voli pse. Znači, nikoga nisam upoznao da je blizu tebe. A Hlad baš voli tebe. Hlad jako voli ljude. Brate, sad i meni sprljo. Ali da, znači, poenta priča je, Goca je od svih ljudi koje ja znam, znači, ja si išao u veterinarsku školu, gdje su ljudi obožavali pse i niko nije ni blizu tebe. Stvarno? Svega. Kad sam imala strah, posle tog perioda krenula sam u srednju školu, i tu sam već bila starija, znači, odgovornija, i odlučila sam da hoću da imam svog prvog psa. I bum, kreće faks.
I kreće to da se ja selim u Beograd. I sad, kad se ocelila u Beograd, isto sam živjela u malom stanu. Znači, nisam u kući živjela, nisam imala dvorište. I shvatila sam, ne mogu ni tu da imam psa. Mislim, gazde ne daje da imaš psa. I onda sam se pomirila na neki način s tim, kao, okej, okay, možda ipak neće nikad u životu imati psa, dok ono skroz ne odrastem. I onda sam upoznala Darija. Mislila sam da će sve biti drugačije. Ali Dario je čovjek sa sela koji je u fazonu, a, kere na lancu. I onda ni on isto nije hteo da imamo psa u stanu, iako je on studirao, iako je on išao u veterinarsku školu i treba da zna da su psi čovjekov najbolji prijatelj i da treba živjeti s njim u stanu i da su oni članovi porodice. Verujem da neki deo ljudi koji gleda ovaj klip su u fazonu, da, kere treba da bude na lancu. I ja sam bio takav, ja sam odrastao na selu i psi su, ono da kažem, životinje koje su deo domaćinstva, ne deo porodice, razumeš? Dobro. I psi imaju kao svoju svrhu da čuvaju dvorište. Šta misliš o tome da pas živi u kući u stanu? Ni slučajno. Nikako. Kuća je za čoveka. A ker, kako vi kažete, ljubimac, ima svoje mesto. On je za van, on je da čuva dvorište, da čuva kuću, da tu stoji na straži, a ne da ga držiš u spavaćoj sobi. Po šta onda mislite o Kretosu i Hladu? Ništa ne mislim. Mislim da o njinim gazdama, kako dozvale da žive tam kod njih. Pa ja bi to metla kućicu drvenu tam u hodnik i tam napolje. Zaključala bi ih i da imaju vrata, prozoča da vire, a ne u sobi. Otkud u sobi ide ker? Ker ide na lanac. Šta misliš o tome što pas živi u kući? Pa mislim da je to jako dobro i jako zdravo. A obrnuto od babe. Retko koga sretnem da ne vodi psa. Da, znači, da. Bez obzira da li je to dete, da li je to neka žena mojih godina, da li je to neka baba, deda, svi vode pse. Znači da je to nešto jako dobro. Ja sam ja upoznao, tebi smo otišli u BG, u taj stan i ti si realno, naš, plaćamo kiriju zajedno, sve troškovi i opet ti nisi imala psa. I meni, naš, bilo krivo zbog tebe, s druge strane, da ja ću s kerom da je spavam, da mi se popne na krevet, na jastuk, naš, ono, da umrem od kereće dlake. Ima neka priča na selu, naš, neka devojčica je udahnula, kereće od dlaku i umrle za dva dana, znaš. Ono. Ja sam to čuo za mačeće od dlaku. Na, ja sam čuo i za kerove i za sve, razumeš. I hoću da kažem da ljudi koji misle to, što su mislili da kažem moji roditelji i ljudi sa sela, neće se to promeniti dok ne dobijete svojeg psa. Da živi s vama u kući, u stanu. Mm-hmm. Tek onda shvatiš. Tek onda shvatiš, naš, kad imaš baš bliskog psa. Znači, nisi ti meni promijenila mišljenje, nego meni Hlad promijenio mišljenje. Oh. Kad je Hlad došao u naš život, naš, ti si bila sretna, plače sreće, ja kao ono što plače zbog kira, no? Kao što se dešava, znaš, meni nije bilo jasno. Hoću da kažem da krivo mi je kako sam ja kroz ceo život viđao svoje pse. Sad mi je jako žao. I čak ne, mogu oni živjeti u dvorištu, ali krivo mi je što sam životinje video kao deo domaćinstva, a ne ono kao najboljih prijatelja, što ti kažeš. Sada vidim naš Hlada Kretosa i ono, obožavam ih. Nisa to kao ili voliš kerovi ili ljude, ali naš, ja njih volim koji neke ljude, razumeš. Padne onaj lik tamo u plavoj jakni u reku, krene da se davi, krene Hlada se davi, ja ću skoči po Hlada. Poslije odmah skoči po čoveka, razumeš. Aha. Ili ako mogu obojicu, obojicu. Volim ja ljude, nisa da ga se prestao volim ljude, nego ovu dvojicu posebno volim. Znaš da imaju neki ljudi koji više vole pse od ljudi? Znam. Gledam te ljude. Ajmo dečaci, ajmo Hlad, ajmo kri. Ti nisi patku, prsi Denis. Ti si pjele moje, smrdi na pis. Ovo će biti u filmu, Kad se Hlad pojavio u mom životu, puno mi je promijenio život, baš puno. Iako se Dario protivio tome, protivio se Hladu, ja sam ga uzela, nisam se pokajala, kao nisi imala iskustva, pa se bojala da možda ne bude nešto loše, onda da Dario kao bude u fazonu, ej, izbaci kjera iz stana. Dobro, ja se par puta pokajao. Ali... Kada ubaciš snimak, zašto se pokajao nakon na... oni početci sa Hladom. Ja... Evo je stara zgrada, ljudi, tu smo preživjeli, Hlad bio mali. Evo je predivna Goca. Bio je legalac, pošto je gazdarica rekao, ono, nema, ne može da imate kućne ljubimce. A nije bilo pet friendly. Znači, nismo mogli ni ježa da imamo. Jež isto bio ilegalat. I kad je krenuo da izlazi napolje, mi smo njega morali da švercujemo u torbi, da ga spuštamo iz ove stepenice u torbi, da ne bi komšije videli da imamo kera. A inače, živjeli smo da stan pored predsjednika zgrade koji je imao kera, ali on je znao da naša gazdarica ne da nama da imamo kera i on je znao nju, znači mogu nju da obavesti. Da, da. I njegov ker, kako je prolazio pored našeg stana, njuška. Bukvalno posto ga smo morali se ocelimo. Da. Nismo rekli gazdarica na kraju da imamo kjer. Mislim, vjerojatno on rekao, ali mi nismo. Da, na kraju, da.
Da. Ovo moj kraj gde sam ja, kad sam bila mala, puno šetala, puno vremena provodila, jer sam uvek gledala ljude kako šetaju svoje kerove i ja nikad nisam imala svog kera i nikad nisam mogla ga šetam. Tako da, sad sam izabrala da išetam i to... Tako da nisi mogla izabrat gori dan, gleo. Znam, znam, ali ja hoću baš sad da išetam, baš me briga. Ima ljudi i sad da ti ljudi gledaju kako ja šetam svoje kerove, a neko oni budu jealous. Nije inat, nego ja sam toliko dugo gledala ljude koji šetaju kerove na keju. I znaš koliko sam ja njima zavidila, Dario? A ja sam onda mi dao ruke, taj podac, no je, malo sam da proštankirao, 3 metra, no što je to. Ajmo, dječaci. Ajmo, hledajte. Oh my god, ovo mi je čudno, znači jako mi je čudno. Oh my god. Wow. Wow. Živim svoj san kao dete. Dječaci moji, moje sunce, 2 meseca. Kako su oni slatki, dečaci. A jako su fini. Znaš koliko mi ovo znači, nemaš pojma. Sad imam 2 psa koje obožavam. Znači, posle hlade došao kreti su na život i ono, obožavam i njega i hlada. I ovaj period mi je najljepši period u životu. Doselili smo se u stan koji je pet friendly. Mogu da imam kerova, znači ono koliko hoću. Mislim da je došao taj trenutak da vam kažem zašto su psi kao reka. Aj, hlad. Ajde. Život sa psima je kao reka. Evo, recimo, moj život je kao Dunav. Ja imam 2 psa, pa je zato malo veća reka. Kreditos, kad bi bio sam, on bi bio neka reka kao Tisa. Neki možda veći pas bi bio veličine reke Save. Ako niste skontali sa snimka drona, mi stojimo na ušću Dunava i Save. Ne znam koliko je ovo očigledno, samo ću reći da je on jedna sunce od papira. Poznajte mrak. Šta ako ja tebi kupim kjera koji može samo unutra da živi? Bož sačuvaj. No. Ja bi ti ga rado ne vratila, ja bi kazala hvala lepo na poklonu, ali ja ovaj poklon poklanjem tebi. No. Pa ne znam šta je, oni kažu da je to dobro ko vole životinje, ja ga volem, ali ne toliko.